Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras je sa mnom jedna divna dama iz Zrenjanina sa kojom ću ja govoriti o aktuelnim političkim temama. Dugo nije bila u studiju televizije Stara Pazova. Stojanka Lekić, poslanica u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, pričali smo pre emisije, kažete, dve godine se nismo videli, prosto sada ima dosta tema ovako da pričamo novih. Ja bih odmah krenula od toga da se u novembru obeležava Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. To jeste bio problem u Srbiji koji je trebalo hitno rešavati. Sad je tu i dobar zakon o sprečavanju nasilja koji nalaže hitne mere i svi znamo da sad ne ponavljamo kako to u praksi izgleda. Pa ja bih jedan vaš komentar, evo, posle koliko ima već dve godine od primene, da li ste vi, ovako zadovoljni, pošto znam i da ste u Srpskoj naprednoj stranci, jel tako, predsjednica Unije, jel tako, žena? Jasno. Eto, pa nešto tamo. Pa jeste, sada od 25. novembra do 10. decembra je 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja, koji počinju sa 25. novembrom, kad je dan borbe protiv nasilja, završava se 10. decembra dan ljudskih prava. U tim danima se obično obeležavaju ti događaj i ta je tema borba protiv nasilja. Ono što se desilo sa donošenjem zakona i sa njegovom primjenom jeste da imamo ono čuveno pitanje da li više ima nasilja ili ga više, ili se više prijavljuje. Ja sam sklona tome da mislim da se samo više prijavljuje, da su se žene ohrabrile i da sada taj svoj problem iznose i da se suočavamo svi sa njim i onda nam to izgleda kao da ga ima mnogo više. U stvari je samo više prisutno na taj način što se prijavljuje. Ta mera od 48 sati zadržavanja je dala velike rezultate i ono što je sa zakonom došlo, to jeste dobro, to je došla je obuka kako za policijske policajce, tako za stručnjake u Centru za socijalni rad, tužilaštvo, sudstvo. Svi oni sada znaju kako da postupaju kada se pojavi neka žena koja prijavi nasilje. U prethodnom periodu je to bio problem. Oni nisu znali kako da postupaju, postupali su onako da su rekli pa šta, samo jedan šamar ili neke druge komentare neumesne i one koji su odvodili naše sugrađanke u smrt. Tako da je zakon po tome doneo mnogo toga. Naravno, svi moramo još raditi na tome da doprinesemo da ta situacija se popravi. Pa eto, te godine kada je počeo zakon da se primenjuje, 29 žena je ubijeno. Pretpostavljam da je sada situacija nešto bolja u tom smislu. Evo, ne znam kakva je u Vojvodini, vi ste iz Zrenjanina. Evo, možete da kažete recimo za to mesto. Jeste, situacija je, kada gledamo po broju žena, nije drastično bolja. Još uvek mi baratamo sa nekih 24-5 žena sada, još je daleko kraj godine. Jednom je neko rekao da svaki mesec ode bar jedna žena, a eto kad to podelimo ispadne da ih je više. U Vojvodini je situacija slična kao i u drugim delovima, prosto nema pravila. Nasilje se ne dešava ni nekim nižim kategorijama stanovništva, dešava se i obrazovanim, i manje obrazovanim, i bogatim, i siromašnim. Tu nema izuzetaka, prosto nasilje se svima dešava. Tako da je moguće na svakom delu naše zemlje, a ne samo kod nas, jer to je problem uopšte globalan, može da se desi svakde. Znači, moramo se s tim suočiti, moramo se boriti protiv toga, a borit ćemo se tako što te probleme iznosimo, što mu prilazimo na taj način na koji smo mu prišli, donosimo zakone i sprovodimo ih u delo. I što i pretpostavljam da i žene treba i osnažiti u ekonomskom smislu, to je ono što je najbitnije, evo vi ste i tako da, i da bi izašla iz nasilja, jeste, da bi, izvinjam se, da bi izašla iz nasilja, najvažnije im je to ekonomsko osniživanje, jer uglavnom se dešava da one ili su nezaposlene pa nemaju kud posle takve situacije, ili ako i jesu, opet je to problem zato što one ostaju same sa decom, moraju negdje biti podstanari i neki drugi problemi se javljaju, tako da to ekonomsko snižavanje je jako važno i upravo na tome jako mnogo radimo i kroz te naše unije u samoj Srpskoj naprednoj stranci, ali isto tako i kroz žensku parlamentarnu mrežu i kroz odbor za ravnopravnost polova i kroz druge mehanizme u Vojvodini smo također radili mnogo na ekonomskom osnaživanju. Pa pretpostavljam da to ekonomsko osnaživanje znači iz razloga da se one ne vrate ponovo nasilniku, to je isto nešto što je bitno jer one odu iz takve zajednice i posle izvesnog vremena kad izađu sigurne kuće, onda se njima vrate, a upravo ekonomsko osnaživanje pretpostavljam je jedno od mera. Vi ste imali izlaganje u autonomnoj pokrajini Vojvodine na tu temu, tu su i neki novac, tako neki fondovi za žensko preduzetništvo, pa evo nešto više kažemo o tome kako to izgleda u praksi. Jeste, postoje fondovi koji mogu da pomognu njima, ali evo navešću jedan dobar primjer upravo iz sredine iz koje ja dolazim. U Zrenjaninu je doneta jedna mera, odnosno doneta je odluka ispred grada je osposobljen jedan stan u koji žene ulaze posle izlaska iz sigurne kuće.
Znači, u tom stanu one mogu da budu jedno izvesno vreme dok se ne snađu, jer obično izlazak iz sigurne kuće za njih problem i predstavlja neku prekretnicu šta i kako dalje. Ovaj stan im omogućava da još jedno vreme razmisle kako će, šta će dok se ne snađu. To su stanovi koje gradska kuća plaća njihovo održavanje i nemaju one nikakve troškove oko toga, tako da to je jedna od dobrih mera koju smo mi sproveli u našem gradu. Znači, postoje razni načini kako možemo njima pomoći. Naravno i kroz te fondove i kroz apliciranje na neke projekte i kroz osnaživanje, a pre svega osnaživanje žena na selu. Na tome smo jako mnogo radili i to jeste jedna od važnijih kategorija, zato što te žene na neki način dvostruko diskriminisane i samim tim što su na selu i što su žene. S njima se posebno radi kroz udruženja građana kojih, ženska udruženja građana kojih u Vojvodini ima preko 500. I uglavnom preko tih udruženja dolazimo do tih žena do kojih je pre bilo teško doći i radimo s njima i pokušavamo da im predočimo u stvari. Ponekad one nisu ni svesne šta je diskriminacija. Vrlo često posle takvih edukacija mi neko priđe i kaže, e znate, upravo ovakav primjer koji ste naveli se desio mojoj sestri, mojoj majici, mojoj ćerci, meni. Ali to negde onako kad se svetla pogase, što bi rekli, kad se kamere isključe, onda mi čujemo takve ispovesti tih žena. Znači, to je nešto što se dešava, na čemu moramo i dalje raditi. To će biti verovatno jedan problem koji neće se rešiti preko noći, ali u svakom slučaju idemo u susret rešavanja. A kako pokušate im objasniti da treba se otrgnu od tog nekog uvrženog modela gde je muškarac na selu glavni, gde ne znam, on je gazda? Nije to samo na selu, mi smo živimo ipak na Balkanu i vrlo često, naravno, vrlo često je takva situacija da se dešava u gradu, a na selu je to daleko prisutnije. Pa upravo kroz te edukacije i kroz te priče mi njima objašnjamo kako treba da to izgleda, kako izgleda jedan odnos u kome one posle prepoznaju i kažu, pa jeste, gledaj, ovo je diskriminacija, ja to nisam znala. Pa što ima veze što je novčanik kod njega i što ja nikad nemam svoje pare? E, onda shvati u stvari da jeste to jedan način diskriminacije, jer ona mora da pita. Ili kako je nekada bilo, taj novčanik ili novac bude kod svekra u kući, pa tek onda je to problem kad žena treba za sve što joj je potrebno pita svog svekra. Da, praktično nema kontrolu nad svojim životom. Da, i vrlo često kada pričam ove primere, ljudi pomisle, ma daj, o čemu pričaš, pa gde to sad još ima? Svi oni koji nisu išli u ta sela i koji nisu pričali s tim ženama, ne znaju za to, ali verujte da to još uvek ima i da se to dešava. E sad, šta bi one mogli da rade, recimo, kada govorimo o ekonomskom osnaživanju žena na selu, koji su to poslovi gde vi njih angažujete, šta tu može da se konkretno uradi i kako one apliciraju? Pa ono što, na čemu mi radimo jeste da one same mogu da razviju svoje neki biznis, odnosno pokazujemo im primere, odnosno ukazujemo na konkurse koji postoje u okviru, recimo kad pričamo o Vojvodini, u okviru pokrajinske vlade, na koji mogu da konkurišu. Jer one se često bave nekim zanimanjima kroz ta udruženja, rade dekupaž, pletu, prave kolače i nešto. Pokušamo da iz svega toga one imaju neki dinar, odnosno da negde apliciraju i da dođu do nekog dinara i da budu na taj način ekonomski snažije. Nisu to neke velike pare, ne pričamo mi to nekom novcu velikom, ali jeste bitno da ona kad kaže ide iz kuće, ide da se druži negde, da ne bude da je odnela novac, da ga je potrošila, nego ona nešto i prodala i unovčila od toga i donela i onda kaže evo i ja sam nešto zaradila. Prvo se ona osjeća dobro, ta žena, a drugo i u porodici je na neki način mir uspostavljen, jer eto ona je došla sa nekim novcem, nije otišla samo da se druži. A kada govorimo o ženama u gradovima, vi pomažete i onima koje već imaju negde, da kažem, započet biznis, mala, srednja preduzeća, tako, jeste, i njima, kao jeste. I ovima koji nisu, dakle. Jeste, postoje niz isto konkursa kojima, preko kojih pomažemo, a jedan od njih jeste i taj garancijski fond, upravo sam pre nekoliko dana pričala znači o garancijskom fondu, da, koji postoji u Vojvodini i on je dobar za sve, i za ta mala, mikrosrednja preduzeća i za mlade ljude, za poljoprivrednike, ali za žene je važan zato što žene nemaju svoju imovinu i vrlo je mali procenat. Oko 25% žena po nekim statističkim podacima ima neku nekretninu na sebe, a one koje imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo je negde procenat od 3 do 5%. I samo su te žene mogle da budu kreditno sposobne i da apliciraju za nešto jer su imali čime da garantuju. Kada se pojavi garancijski fond, od kad se pojavio i kada mogu da apliciraju preko njega, onda je to mnogo jednostavnije. Jer u tom slučaju garancijski fond garantuje da će one vratiti ta sredstva.
Imaju tu određeni grace period, zavisno od konkursa na koji apliciraju. Imaju mogućnost da stopiraju par rata, znači da ne plaćaju kad dođu neki problem. Imaju tu pomoć od garancijskog fonda ukoliko dođu u neki problem otvaranjem nekog start-up programa, jer znamo svi da u tim prvim godinama ima jako mnogo problema i upravo tad im neko pomogne da one izađu iz toga i da nastave da rade. Tako da uloga garancijskog fonda je izuzetno, izuzetno važna za sve. Olakšava to. Da, a olakšava posebno ženama koje su u ovom periodu tranzicije negde ostale najviše bez posla. A koji su kriterijumi, recimo, kada bi neko iz Vojvodine, recimo, Edi Stare Pazove aplicirao u osnovnoj potpuno? To zavisi od konkursa. Znači, konkursi se objavljaju, garancijski fond potpisuje sporazum o poslovnoj saradnji sa poslovnim bankama koje su zainteresovane za te kreditne linije. One prate program rada garancijskog fonda, a opet garancijski fond je usaglašen sa programom pokrajinske vlade. I na taj način se sprovodi politika koju je zacrtala pokrajinska vlada kroz uslove koje garancijski fond postavi, odnosno kroz kreditnu liniju te banke. Recimo, kod su žene u pitanju, to je bila Intesa, bila je Agricol banka i bila je Poštanska štedionica. Banke koje su u prethodnom periodu radile baš na ovoj kreditnoj liniji za pokretanje start-up programa, to je bila jedna. I druga je bila za one koje rade manje od 3 godine, za finansiranje nabavke opreme za njihovu delatnost. Tako u 2 smera je išlo. I taj konkurs je proširen 2017. godine odlukom na mlade do 35 godina, jer se ostalo je nekog prostora, videlo se da može, tako da se tu mogu prijaviti, mogu se prijaviti i mladi do 35 godina, muškarci i žene, koji takođe mogu po te 2 linije da apliciraju. Konkretni uslovi, ne mogu da vam sad kažem da li je kamata stopa, ali je mnogo povoljnija nego što bi bila kad bi išli direktno do poslovne banke. Dobro, se ovi podaci mogu da se pronađu i na sajtu. Naravno, sve na sajtu, da, zanima. Detalje, ne bi baš da pogrešim, da nešto kažem da, pogrešno. Kažem da, bolje da se pogleda. Yes. E sad, vi se bavite i ženama u sportu i vi ste bivša sportiskinja, ja sam pronašla taj podatak, nisam vas pitala čime ste se bavili, evo sad ćete sad da vam kažete, ali ste i ekonomista, ne znam kako ste sve postigli i da se bavite politikom. Sve u nekom periodu dođe, dođe na svoje mesto. Pa jeste, ja sam pre svega bila sportiskinja, od svoje 10. godine sam u sportu i do 2012. sam bila u sportu. Pre svega kao aktivna sportiskinja, bavila sam se rukometom, a potom i kao stručni saradnik, odnosno kao radila sam u Sportskom savezu grada Zrenjina do 2012. kada sam postala poslanica i kada sam birana na poslaničkoj listi Srpske napredne stranke. Šta se desilo? Pa, znate kako, u životu dođu neke stvari na svoje mesto i vi shvatite da nešto treba još da uradite i da možete to na drugi način. Ja sam mislila da se i sportu može pomoći na ovaj način, tako da sam se opredelila da preko Srpske napredne stranke pokušam da pomognem nešto sport. Ali zato imate naslednike vaše, koliko znam, vaši sinovi su u sportu. Tako, jeste, pa dobro, da. Da, to je verovatno genije tu prisutan i kad celog života je sport u kući na neki način, onda je logično, da. I onda je logično što se vi bavite ovom temom, da ne kaže neko sad šta sad onda priča o sportu, u stvari vi ste idealna osoba. Na pravo mesto. Jeste. Dakle, rodna ravnopravnost je tema o kojoj sam pričala, da često i razne tribine i konferencije, edukacije smo radili, ali nekako na temu rodne ravnopravnosti u sportu malo. I upravo iz tog razloga što sam smatrala da ja jesam osoba koja ima pravo da o tome priča, poznavajući tu materiju možda bolje od nekih drugih koji se bave rodnom ravnopravnošću ili isto kao oni, pokrenula sam tu priču. Tako da smo radili te edukacije, tribine i to. Zatim uradila sam izložbu jednu u muzeju u Zrenjaninu koja je bila o ženama u sportu, 150 godina sve sportove smo povukli onako, jer negde mi je smetalo sve te godine kad neko kaže vi ste iz Rena, ja kažem da, tamo su oni Grbići, Vanja Grbić, Bodiroga, oni su iz Rena. A nikad me niko nije pitao da li znam Maju Ognjenović, Jovanu Brakočević, koje imaju skoro isto, čak i više medalja od ovih muškaraca. I onda je to bila negde tema za mene da odredimo tu izložbu. Nekako taj projekat Žensko lice sporta u Zrenjaninu se proširio posle toga na film. Kažu mi, pa to je lokalnog karaktera. Ja kažem da,
samo je u početku lokalnog karaktera, posle je globalnog. Jer Maja Ognjenović, Jovana Brakočević, Ivana Španović, Miroslava Najdanovski, Vukice, to su sve devojke koje su se borile za boje naše zemlje i donosile medalje sa velikih takmičenja. Tako da one nisu samo naše, jesu naše po rođenju i početku karijere, ali posle su one postale srpske heroine za mene. I htela sam negde da pokažem da i naši sugrađani, kad te devojke tako mlade odu iz grada, negde zaborave posle da one jesu iz Renina i da su tu napravile prve korake i utemeljile negde taj sport. Naravno, u sportu isto postoji ta diskriminacija, postoji i na taj način, da, jeste, ali je... Da li ste i sami doživljavali to kao sportski? Pa, to je ona priča o kojoj sam malo pre pričala. Možda nisam to prepoznavala tada. Kad sam se bavila sportom, kao i one sada, mlade koje krenu, nisam to prepoznavala. Međutim, u razgovoru sa ovim ostvarenim sportistkima, kakve su Jovana Brakočević, Ivana Španović, vrlo se jasno zna da postoji i gde se ona vidi. Vidi se prvo u finansijskom aspektu, manje su plaćene od muškaraca, to one prvo prepoznaju, uglavnom, mada se ta situacija sad nešto poboljšava, i vidi se u, recimo, upravnim odborima, onima koji vode te organizacije, klubove koji vode reprezentaciju, jako je malo žena, kao i u kompanijama, kao i na drugim mestima gde se odlučuje o nečemu, imamo jako mali broj žena. Tako da se to primećuje i to su one negde rekle i kada smo radili film, jedna rečenica koja je onako ostala jako, jako upečatljiva iz tog filma jeste da Jovana Brakočević koja je pričala, koja se posle 4 meseca našla u Riju, posle 4 meseca od porođaja našla u Riju i odlučila je da ide, bila je spremna i kada se vratila iz Rija, njen sin je nije prepoznao. I ona je rekla, nijedna medalja na svetu mi ništa ne bi značila da sam znala, nikad ne bi otišla da me moje dete neće prepoznati. To su velike rečenice i to su u stvari suštine iz kojih se vidi kolika su ta odricanja tih žena koje odlažu roditeljstvo, odlažu svoje porodice da bi uspele, a pitanje je da li će uspjeti. One koje prekinu i koje se oprobaju u tome da budu majke ili da ostvare se u porodici, pitanje je da li će moći da se vrate, u kakvoj će formi biti kada se vrate, da li će više ikad biti na tom nivou. Tako velike stvari i velike prekretnice se stavljaju pred njih koje muškarci nikad nemaju. Znači, muškarac sa 30 godina možda bude uspešan sportista, da ima ženu, decu, da ima 4-5 dece i da nema takve situacije u kojima se nalaze žene. Mislim da živimo u muškom svetu, evo da zaključimo ovu priču. Pa jeste, živimo u tom nekom svetu, ali ukazujemo neke stvari i mislim da polako postajemo svi toga svesni i da se na tome radi i da je drugačije situacija nego što je bila pre 15, 20, 30 godina, ali još uvek je potrebno da se o tome priča. Vi ste bili u Milanu sa filmom, je li tako, koji ste radili, to je jako zanimljivo, evo ja nisam ni znala da se i time bavite, tako da... Pa da vam kažem, taj film je nastao kao jedan produžetak tog projekta. O ženom sportu, tako isto. Film je Žensko lice sporta, kao i što je bila izložba. Uradili smo intervju sa 17 sportistkinja iz Renjina, te upravo koje sam navela, znači Ivana Španović, Maja, Jovana, Miroslava Najdanovska, Vukica Đapić, Snežana Nikolić koja je paralimpijka, žene koje su bile na olimpijskim igrama i koje su predstavljale našu reprezentaciju. Upravo na tu temu, kako su počele, ali smo radili i sa onima koje su radile pre 50 godina. Našli smo i takve košarkašice i rukometašice koje su se bavile 60. godina sportom i povukli paralelu onda i sada kako je bilo, kako su one to videle onda i sad. I upravo ovaj aspekt o kom sam pričala, kako se žene vide u tom sportu, da li nailaze prepreke i koliko su te medalje njihove, da kažem koliko je teže doći do njih nego što je to muškarcima, samo u smislu tih odricanja i tih prepreka s kojima se suočavaju. I film kao takav je prikazan naravno prvo u Zrenjaninu, dobio nagradu Sportskog saveza grada Zrenjanina, potom je bio na Zlatiboru u julu mesecu Međunarodni festival sportskog filma gde je bilo 42 filma iz 22 zemlje i tu je dobio specijalnu nagradu kao tema kojom smo se bavili. I kao nagrađeni film je otišao na krovni festival, opet Međunarodni festival sportskog filma u Milanu, gde dolaze filmovi sa 5 kontinenta i 120 zemalja, sa 16 festivala i ove godine je bilo 136 filmova. Pretpostavljam i da ste ovako obratili pažnju kako su odreagovali vaše inostrane kolege na film.
Jeste, interesantna im je, bila im je interesantna tema. Uglavnom se rade filmovi o ličnostima i slične su te teme, ali su ljudi u fokusu nekako drugačiji. Ova tema im je bila interesantna. Na ovakav način nije niko imao pristup i zbog toga je on imao neku svoju onako zainteresovanost gledalaca. Evo ja ću još malo o temi žena. Vi ste u Srpskoj naprednoj stranci dobili tako jedno priznanje za borbu za rodnu ravnopravnost i često ste isticali da žene u Srpskoj naprednoj stranci imaju jednake mogućnosti i da nisu diskriminisane i da se prosto vi ne osjećate tako i da evo prosto možemo i svi da vidimo da su na značajnim pozicijama upravo žene. Pa evo jedan komentar eto, i na to priznanje i na to kako i danas izgleda. Da li imate isti stav kao i pre par godina kada ste ovo izjavili? Priznanje, počet ću od priznanja. Priznanje je godišnje priznanje za oblast rodne ravnopravnosti koje je dodelio pokrajinska vlada. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović mi je prošle godine u februaru mesecu dodelio to priznanje. Jako sam ponosna na njega jer to je upravo rezultat onih 6 godina rada pre toga kojim sam se bavila ovom temom. Međutim, ono što često spominjem jeste da 2012. kada sam ušla u temu rodne ravnopravnosti, kada sam se suočila sa ovim više nego prethodnom periodu, manje sam se time bavila, mogu da kažem da sam manje znala o tome, sam onda videla jedan sistem i jedan način rada. S obzirom da u pokrajinskoj vladi, odnosno tada još uvijek bila Demokratska stranka na vlasti, oni su bili vodeći i način na koji su oni to radili. Vrlo brzo sam shvatila da to nije dobro kako oni rade i tada smo već formirali tu žensku parlamentarnu mrežu koju sam formirala iz opozicije i svi su se priključili, počeli smo drugačije da radimo. Već na kraj tog prvog mandata 2016. godine, a da ne pričamo o ovih 4 godine sada, ovih koje teku, tekućeg mandata, se jako mnogo uradilo. I ja, gledajući sad kompletnu tu oblast rodne ravnopravnosti koja ne počinje 2012. i 2016. nego mnogo pre toga, mogu da kažem da na toj temi se uglavnom radilo više teoretski, a da upravo sa dolaskom Srpske napredne stranke je ova tema dobila na značaju. I ne samo tema kao tema, nego se jako mnogo uradilo. Mi upravo sada možemo da pričamo da imamo u Narodnoj banci guvernerku ženu, možemo da pričamo da imamo predsjednicu vlade, možemo da imamo potpredsjednicu, da imamo žena ministarki, da imamo žena na visokim pozicijama, baš u ovom periodu otkad je Srpska napredna stranka preuzela vlast. Znači, nemamo problem s tim da žene jesu važne i bitne i da mogu da se nose sa problemima isto kao i muškarci i upravo to negde naša stranka nam daje i mi možemo da konkurišemo na sve pozicije. Evo, posebno je poglavlje ovo sada u kome pričamo ovi mladi ljudi, gde takođe i muškarci i momci i devojke se prijavljuju u tu akademiju i oni su viđeni kao neko ko može u nekom narednom periodu. Da, u nekom narednom periodu ko će moći da da svoj doprinos. Znači, nije ograničeno muškarce i moram da priznam da nisam naišla na taj problem za ovih 8 godina u svojoj stranci, da je neko rekao ne možeš to zato što si žena. Jednostavno radiš i na kraju pokažeš rezultat. Za mene je to tako bilo i u prethodnom periodu, pre nego sam ušao u politiku, tako i sada. I to daje rezultate. E kako komentarišete napade sve češće opozicije na žene, ali na žene novinare, na žene koje se bave politikom? Možda ste i sami imali nekih takvih bliskih susreta, da kažem, sa njima, pošto ste evo i pomenuli kako je to izgledalo za vreme njihove vladavine. Ja mogu da kažem da više ne postoje reči koje bi mogla da opišem ovo što se dešava sada kada je opozicija u pitanju i ovo što oni rade. Mislim da je negde sve rečeno i da je svaka reč valjda već suvišna za to što oni rade. Međutim, ono što mogu da kažem jeste da povučem paralelu i to vrlo često radim. Da se sećam 2010. 11. 12. kada smo bili stranka koja nije bila još ušla u parlamentarni život naše države i da smo imali često i tribine i konferencije, izlazili na ulice i kritikovali i da nikad tako nismo nastupali, ni prema muškarcima, ni prema ženama. Ni jedan takav događaj nisu u stanju sada da nađu.
a bili smo stranka koja se takođe borila da dođe na vlast, jer prosto politički život tako i funkcioniše. Ako ste stranka, onda znači idete na izbore i hoćete da postanete deo toga. To se nikad nije desilo u tom periodu, u tim godinama koje su prethodile 2012. kada smo postali većina u parlamentu i uopšte nosioci vlasti u našoj državi, a ovo što oni danas rade ne vodi ničemu. I ne znam uopšte šta je ideja i šta je poenta. Mislim, to da je neko naredio, da je neko platio, da ne znam koje su to pare i koja su to naređenja mogu da budu da neko napadne neku ženu koja obavlja svoj posao. Zamislite sad, nenormalno, evo vi ste novinar i znate kakva je to situacija, sad izađete pred zgradu i sad vas neko napadne zbog neke rečenice koju ste rekli i zbog nekog vašeg stava. Da, imamo vulgarno vređanje. A vulgarno vređanje to je nešto posebno, da, mislim, i vrlo često se suočavamo upravo sa ženama, da oni napadaju žene, verovatno iz razloga što je mnogo lakše, tako, tu su hrabri i to je ono što nam je negde Balkan ostavio da muškarci tako razmišljaju. Besmisleno je pričati o tome da je neko napao ženu ako je napao svoju sopstvenu ženu i ako je napao svoju porodicu, što se desilo Đilasu kada je to uradio u svojoj kući. Znači, ako je neko toliko hrabra da to uradi u kući, onda će uraditi i negde na drugom mestu. Vrlo često se kriju iza nekih stvari i da ne kažem podmeću neke ljude koji to rade za njih, ali je suština ista. Nasilje, nasilje i samo nasilje. Bez ikakvog dijaloga, bez ikakvog argumenta, bez ikakvog programa, bez ikakve ideje, neće im proći. Pa mi danas imamo situaciju kad vrlo agresivni ljudi iz opozicije čekaju predsjednika ispred Radio Televizije Srbije, a pričaju sa druge strane kako postoji diktatura, kako ne mogu da dođu, da gostuju, a sećamo se, pošto pominjamo stalno tu 2012. da tada mi kao novinari, dakle, nismo mogli da uđemo ni na jedan događaj kada bi oni nešto organizovali. Evo, Đilas spomenuo Skupština grada, prosto su vrata bila zatvorena, bacanje mikrofona, sećamo se svi onih scena. Jeste, to je dvostruki aršini. Znači, kad su oni bili, kad su mogli, onda nisu mogli ući ljudi koji ne misle kao oni, a danas kad oni nisu, oni prave problem od toga. Mm-hmm. Mislim, koji je to besmisla? Čekate predsjednika, ja ne znam u ovoj državi bi to prošlo tako. Prosto ponekad se pitam zašto naši organi nešto ne urade, zašto te ljude ne privode. Čemu je neko organizovao da sačeka predsjednika koji ide gostiti u jednoj televizijskoj emisiji? Ne mogu ispred Studija B, ovo je drugi put. Da, ne mogu da... Ili ispred predsjedništva, ko što se desilo. Da, prosto to ja ne znam da li bi u jednoj državi to prošlo kao što prolazi kod nas. Negde mi se čini da previše prostora ostavljamo tom divljaštvu njihovom, ne mogu drugačije da ga nazovem, i nasilju koje one sprovode, ali kažem, vrlo često se ono obrušava na žene zato što su one manje, što su nemoćne i to negde misle da može proći. Međutim, drago mi je što su većina tih žena pokazala upravo jednu određenu dozu hrabrosti i onako jedan vrlo hrabar čin da im se suprotstave i da se ne povuku kada one napadaju. Za vrijeme vladavine Demokratske stranke dosta mladih je napustilo Srbiju u potrazi za boljim životom, međutim danas je drugačija situacija, čak postoje uslovi da se oni vrate. Predsjednik Vučić je i pozvao mlade da dođu, jer sada će biti stvorena prosto takva atmosfera, daje se šansa mladim ljudima. Evo konkretno to kada govorimo na ovom opštem nivou, kada govorimo recimo o Srpskoj naprednoj stranci, tu postoji jedna akademija, je li tako, za ljude koji bi trebalo da se bave politikom, za mlade ljude. Pa evo, mislim da ovo je jedna ovako lepa vest pred izbore svakako. Jeste. Što se tiče migracije, što se tiče odlaska ljudi, možemo da pričamo o tome i ne može niko da se suprotstavi činjenici da je to uvek postojalo. Da su ljudi uvek odlazili i da to nije od juče, tražili su neke bolje uslove, nisu bili uvek isti razlozi. I dobro je da danas imaju mogućnost da se vrate i da ih čekaju radna mesta. Naša nezaposlenost je smanjena, ne samo tim što nam to često spočitavaju da je to zbog odlaska ljudi iz naše zemlje. Naravno da ne, jer velike kompanije otvaraju pogone upravo u našoj zemlji i veliki broj mesta se otvara za mlade ljude. I naravno da će ti mladi ljudi da se vraćaju. Ono što je možda problem jeste da mladi ljudi moraju više da se informišu, da vide, da ne čitaju samo novine, da ne prihvataju ono što im se kaže, nego da stvarno sagledaju šta je Srpska napredna stranka uradila od kada je došla na vlast 2012. godine i da je otvorila mnoge mogućnosti i za njih i za one koji će tek da dođu. I ja sam sigurna, malo o tome pišemo, da se ljudi vraćaju,
da dolaze ti mladi ljudi nazad koji se školuju, ali da prosto nije to tema, jer kod nas često je tema ono što je ružno i što nije dobro ili što napravimo da je ružno i da nije dobro, tako da se više bavimo time koji su otišli. Ono što je interesantno jeste upravo ta akademija koju smo spominjali tokom razgovora, koju je naša stranka, Srpska napredna stranka, oformila na taj način što je dala mogućnost mladim ljudima koji žele da se bave politikom, da dođu i da pokažu šta znaju. I jednom selekcijom je napravljena određena grupa koja je velika, ako se ne varam da je bilo u pitanju 300 ljudi, koji će sada uz asistenciju, uz pomoć ljudi koji su iz politike, iz ekonomije, iz prava i drugih oblasti, da ih usmeravaju, da ih nauče, da ih pripreme za sutrašnji zadatak koji ih čeka. Sutrašnji to ne mora biti izbori 2020. mogu biti 24. ili neke druge, ali je važno da oni budu spremni politički. Jer vrlo često se dešavalo da u politiku ulaze ljudi koji ne znaju ništa o politici, osim znaju o onoj temi u kojoj su oni, ako je to ekonomija, pravo, možda o tome nešto znaju, ali negde prosto moraju da znaju o politici. I važno je da tim mladim ljudima damo šansu i to je upravo ona paralela, da se ljudima da šansa pa će oni da pokažu. Pozivamo sve mlade da pogledaju kako će ova akademija da se završi, gde će završiti ti mladi ljudi koji su upravo pokrenuli ovu priču. Kada govorimo o investicijama i o stranim ulaganjima, značajno je i to što je svakako otvoren istočni krak koridora 10, to će svakako dovesti do boljih odnosa sa Srbije i Bugarske, ali i još jedna lepa vest, a tiče se upravo Zrenjanina, jeste i da je ministarka Mihajlović tako najavila nastavak izgradnje autoputa Beograd, Zrenjanin, Novi Sad. Šta će to značiti za Zrenjanin? Jeste tema o kojoj sam na prethodnoj skupštini Vojvodine govorila upravo. Bilo je predviđeno u 2018. godini u budžetu Vojvodine su bila opredeljena sredstva za izgradnju brze saobraćajnice prvog B reda Zrenjanin, Novi Sad Zrenjanin, Zrenjanin Borča, odnosno Zrenjanin Beograd. Tu su sredstva bila opredeljena pola-pola, pola pokrajinska vlada, pola vlada Srbije. Međutim, u toku godine, na insistiranje Linglong kompanije koja je došla u Zrenjanin i koja će sledeće godine da počne da gradi svoju fabriku, u stvari sad već radi te pripremne radnje, postoji potreba za autoput. Odustalo se od projekta brze saobraćajnice, pare su vraćene pokrajinskoj vladi, odnosno vraćene su u budžet pokrajinske vlade 268 miliona, a 268 miliona je vraćeno vladi Republike Srbije. To je dočekano onako negativno, zašto odustajemo od projekata, međutim, niko nije hteo da priča o pozitivnu stranu toga i ja sam se naravno kao neko ko dolazi iz Rena obradovala toj situaciji, jer ćemo sada imati autoput koji će povezati Zrenjanin sa Novim Sadom i sa Beogradom, što je jako važno. I samo Zrenjanin, povezujući Severni Banat, Kikindu, sve koji prolaze kroz Vršac kojima je potrebno da imaju brzi pristup i aerodromu i Beogradu i Novom Sadu. I to je jako važno za ceo taj naš region i drago mi je da se upravo ovih dana je bio radni sastanak pre dan dva na kome je dogovoreno da se počne, u stvari to je već počelo, ali sad je to se nekako bi rekla onako privodi kraju, priprema tog projekta koji će finansirati Kina i koji će biti na opšte dobro nas svih koji ćemo koristiti taj put, a putevi su nam izuzetno važni. Važan nam je i taj put koji je otvoren, koridor koji je otvoren pre nekoliko dana. Ne samo zbog Bugarske, ne samo zbog dobrih odnosa s njima, ne samo zbog investitora, nego i zbog toga što je Srbija bila izopštena zbog toga što nije imala autoput. Sada se svi vraćaju i mi imamo duplo više prolazaka kroz, ako sam dobro shvatila, od 30.000 imamo negde već 60 do kraja godine, ko zna možda i mnogo više. I to sve naravno će ostaviti neka sredstva u našoj državi i vidjet će tu našu lepu Srbiju koju ja vrlo često spominjem, upoznaje da bi je više volio, Srbija je predivna zemlja, oni koji su išli napolje treba prvo da obiđu svoju zemlju pa da onda malo idu preko granice, ja to često kažem. Evo i za kraj da vas pitam, ulazimo u polaku izbornu godinu, izbori na svim nivoima, kakva su vaše očekivanja i pored toga evo što sva istraživanja kažu da ukoliko bi se sada održali izbori da bi Srpska napredna stranka apsolutno dala pobedu, ali ipak da vas pitam kakva su vaše očekivanja? Prosto mislim da ko je imalo realno posmatra situaciju da drugačije ne može ni da razmišlja i ko sluškuje i ko se kreće i ko priča sa ljudima vidi da su ljudi vrlo ohrabreni onim što je uradila Srpska napredna stranka u posljednjem periodu, da to podržavaju, da podržavaju onaj rad predsjednika Aleksandra Vučića koji on ulaže u sve ovo
što je u prethodnom periodu bilo kao problem i iz čega izlazimo postepeno, i prepoznaju da to jeste neka nada za neko bolje sutra. Tako da ovi procenti koji su sada, mislim da će biti i marta, aprila kada budu bili izbori, prosto Srpska napredna stranka jeste jedina stranka koja se ozbiljno bavi sobom i ne bavi se drugima. I oni koji bojkotuju, ne znam šta time čine, ali ove nek nastave da rade to što misle da treba da rade, jer očigledno za jedan ozbiljni odnos, za izlazak pred narod, treba imati program. Oni program nemaju, mi smo pokazali kakav je naš program, predsjednik to vrlo dobro je nosio svih ovih godina, on samo zna kako mu je bilo, nisu to bile lake situacije u kojim je donosio teške odluke, ali narod je prepoznao da je to bilo u svrhu uopšte naše države i za bolji život naših građana. Meni ostaje samo da vam se zahvalim što ste bili gosti emisije Komentar. Želim vam puno uspeha u daljem radu i vidimo se uskoro sa novim temama. Hvala lepo. Nećemo čekati 2 godine. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.